ne znam šta mi bide za posljednje snimanje kupovine u second hand radnji. Tako da je danas došao dan da vam pokažem jedan deo kupovine, zapravo više kupovina u posljednje vrijeme. Tako da ako je to nešto što vas zanima, pozivam vas da ostanete sa mnom do kraja videa. Sada već prošlo neko vrijeme od kako sam ja uskočila u jednu novu družinu gdje su Saška i Zorana, sa kojima idem redovno u kupovinu u second hand radnji. I konkretno od samog tog početka idemo u Textile House i ono što mogu da kažem za njih, a što sam pronašla kao informaciju na njihovom sajtu, je da oni kupuju garderobu u zemljama zapadne Evrope i od momenta te kupovine, dok roba ne dođe u te radnje gdje mi zapravo i odlazimo, sva ta garderoba prođe kroz nekoliko ruku i kroz nekoliko različitih vrsta sortiranja. Dakle, od polazne tačke do momenta kada ta roba bude u našim rukama, ima toliko prvo vremena, drugo rada i truda gdje se određeni artikli, odnosno svi artikli, sortiraju. Jedan deo odlazi na reciklažu, a ovaj drugi deo koji je na kraju okarakterisan kao nešto što se može ponovo nositi, taj deo ide u radnju i mi naravno kada odemo tamo utrošimo, ne znam da li sam to spominjala, verovatno jesam, utrošimo minimum 2 sata dok ne pričešljamo sve, zato što kroz celu tu proceduru gledanja mi možemo da uočimo neke komade koji bi ovako možda da idemo da gledamo površno i brzinski ne bismo verovatno uočile. Tako da je bitna stavka da se ima strpljenja i da se krene onako redom, zato što bukvalno ne znate na što možete da naletite, na koju dobru stvar možete naleteti. Tako da ovo sada što ću vam pokazati je skup prethodnih kupovina, zato što nisam, kao što sam već pomenula, nisam snimala redovno, a nisam žela da vas ne trpam, tako da sam odvojila jedan deo garderobe koji ću danas da vam pokažem, a vrlo uskoro ću snimiti video neki drugi deo, tako da ćete imati u skorije vrijeme da gledate. I da ne dužim mnogo sa pričom, hajde da pođem od prve stavke koju sam kupila u posljednje vrijeme, a to je svakako ova bluzica koju sam nosila i na sajam knjiga ove godine. Ima pozadi da se zakopča, s tim da je nekako čudno, ne mogu sama to da učinim, beži mi sad mnogo, a nisam htjela da mi malo oduzima vrijeme. Tako da, u suštini, ne znam sad koliko se vidi, ovdje ima neka guma i ovdje također. Meni se dopada zato što je jednostavna, a opet ima nešto upečatljivo što se onako ističe i mnogo mi se dopalo u kombinaciji onoj koju sam nosila, jel te, na sajmu sa teget pantalonama i od gore sam imala sivi sako, a može da prođe još i još sa nečim, ali o tom potom pričat ću vam kasnije i o tome. Dakle, pokazala sam vam prvu stvar koju uvek obučem da bih ja mogla da prikažem i da nosim ono što kupujem, jer to jeste stvar s tim da zaista određene komade, nažalost, nemam priliku da nosim. Spominjala sam vam ranije one haljine svečane, nema svečanih prilika, kao nije baš da nosim to ovako po stanu, svaki dan, po ceo dan. Hajde da vam pokažem te pantalone koje sam malo pre pomenula, koje su Tagged. I sad nema baš puno poente da vam pokazujem ovako, vidjet ćete već kada budem snimila, kada ih probam. Mnogo su udobne, malo su mi možda, nisu mi tesne, ali to sad već ima neki drugi problem. Mislim, nije problem, nego jednostavno situacija sa kilažom varira čas ovako, čas onako i dešava se to što se dešava. Tako da u momentu kada sam ih kupila bile su mi onako malo komotnije, sada to već nije slučaj, ali su mnogo lepe i jednostavne i mislim da mogu da se kombinuju zapravo i uz nešto gore jednostavno, neku običnu bluzicu. A kažem, meni se mnogo svidalo da kombinujem sa ovom, zato što je ovo nešto, nisam sigurna da li je teget ili crno, a ni ovo. Izuzetno je tamna boja, jedna i druga, i onda nekako ide u skladu, a ovo svjetlo plavo, ja sam isprva mislila da su leptirići, međutim ipak su cvetići, tako da razbije nekako to i bude zanimljivije. Ponovo jedne pantalone koje sam kupila mnogo davno, možda je to čak bila neka moja prva kupovina u second handu, samo što sam ja ove pantalone odnela kući, sad opet kažem, vidjet ćete kada probam. Čudna je nijansa, čudan je model, u kom smislu čudan? Čudan da ja to odaberem. Međutim, kada sam ih provala, mnogo mi se dopalo kako mi stoji, pritom zamišljeno je da ide na visoku štiklu i onda bi bile onako malo svečanije uz neku košuljicu i sako, mislim da je onako prilično, prilično dobar komad i dobar izbor. Šta sam htjela da kažem povodom ovoga?
kažem, bila je to neka prva kupovina i ja sam ovo odnela kući, zato što su mi isprva, tada kada sam ih kupila i probala, bile malo široke i ja sam to podnela kući da odnesem kod šnajderke da mi malo suzi, samo malo da uhvati, čisto da mi budu udobnije i desilo se to, šta se desilo, desilo se da sam posle nekoliko mjeseci kada sam otišla kući htjela ponovo da probam, odnosno htjela sam tek tada da odim kod šnajderke, međutim tada sam se već taman toliko ugojela da mogu odlično da stanem u pantaloni, nije bilo potrebe za bilo kakvim korekcijama, tako da i ove pantalone čekaju neku svečanu priliku da mogu da, kažem, obojem neke štikle i da bude onako fino uz neku košuljicu, možda da gore sako ili tako nešto, verovatno da. Tako da imam jedne svečane pantalone. Ove malo pre pomenute teget, kažem, mogu da budu i za svaki dan, super mi idu starke, meni se to dopada, ali mislim da bih možda čak i mogla da iskombinujem u štikle, mada neću jer imam ove i imam još neke, ali ne znam sad da li ću vam pokazati sada ili u nekom od narednih videa. U svakom slučaju prelazim na sljedeću stvar, a to je ponovo nešto svečano, nekako se ispostavlja da mnogo svečanih stvari kupim, a nemam baš nažalost prilike da ih nosim. Ovo je jedna haljina koja je prelepa. Ponovo mi je malo žao što je tamna, to je neka tegit boja. Dužina je, mislim, neka prihvatljiva, vidjet ćete već na snimku, malo iznad kolena. Pozadi ima zip, ima jako lepe šavove, jako je lepo upakovana, jako je lep materijal i nekako baš deluje. Deluje teško i na oko i zaista kada je obučen deluje onako elegantno i materijal je kvalitetan i sad ja nemam pojma, vidim da ovdje piše na etiketi Kopenhagen, ali zaista nemam idejicu jer se ne bavim još uvijek toliko tim brendovima, tako da nisam baš u toku da li je okej ili nije. U svakom slučaju, što sam htjela kažem ovim povodom, malo mi je gore u uža, zato što ja imam šira leđa, ramena, kao razbijačica sam. I dešava se to da mi je malo tu uže, međutim, ono što sam otkrila da je dobro kod ove haljine, je da mi taman toliko natera me, zato što je usko, da ispravim leđa. Jer, mislim, imam problem sa tim, ne znam ko nema danas, sa držanjem uopšte. I kada ovo obučem, isto uz nešto od gore, neki sako ili mantil ili tako nešto, i visoke potpetice, može da bude strava, možda neke čizmice koje nemam, zato što ja ne nosim takvu obuću, ali morat ću i to da promenim. Ele, sad skačem s teme na temu. Poenta je samo da mi se dopada to što mi taman toliko ispravi ramena i onako malo lepše izgleda to držanje, tako da ovo je bilo onako prilično očekivana kupovina čim sam probala haljinu. Bukvalno sve onako išlo kako treba, sem toga malo sam se onako, ali u suštini odlično je. Onda nešto što malo odskače od jeseni, ali nisam mogla ovo da propustim jer sam silno željela nešto ovog tipa, ali nisam nalazila u radnjama koje sam inače obilazila ranije. Zapravo nalazila sam, ali mnogo neki tanak materijal gdje se osjećam prilično golo i izloženo, što s ovom haljinom nije toliko slučaj. Haljina je najobičnija na bretele, siva, prilično je dugačka i ima jedan šlic sa strane. Materijal je takav da, mislim, jeste uz telo, vidi se sve, ali nemam utisak, ne osjećam se previše golo. Jer ono što sam viđala ranije u nekim radnjama su slične haljine, međutim to je bilo toliko tanko, pretanko, da bukvalno kao da ste u nekoj spavačici i kao da idete na spavanje, a to nije mi baš prijatno da izađem tako iz kuće. Tako da ovo je strava, mnogo je udobna i bukvalno sam je kupila negde s početka jeseni, tako da se baš baš radujem, možda ne baš proleću, ali svakako letu i nekim onako prohladnijim možda večerima kada ću od gore obući gornjak recimo ili nešto tako slično i moći da furamo uz starke. Uf, idealno, bukvalno mislim da se neću vaditi iz ove haljine. Nekako se ispostavlja da ovdje u ovom videu vama pokazujem pantalone i haljine, ali takva je tura ovoga puta. Postoji još jedna haljina kojom sam oduševljena bukvalno. Uopšte se nisam nadala, ovako na prvi pogled nije mi delovala ništa posebno i bilo mi je vrlo diskutabilno zbog ovog, zbog golih ramena i sve. I sad ćete da vidite. U stvari ja to ne mogu da prikažem dok ne obučem, tako da sada uzalud pokazujem. Nego, što se haljine tiče, svečana je, vrlo, vrlo lepo stoji i ja sam oduševljena
i modelom i bojom, sa ovim detaljima, sa ovim štraftama koje onako malo razbiju tu tamnu tagged boju i onda može da bude onako prihvatljivo i za neki lep događaj, da ne bude, da bude onako zapravo malo veselije. Ovo sam nosila na jednu svadbu i ova haljina je nešto, kao bukvalno da sam zamišljala, verovatno je ne bih našla, zbog toga sam se još više oduševila, ali se sve to izdešavalo tek onda kada sam je probala. Zašto? Uvidela sam da je zatvoren ovaj deo, pošto ja ne volim da mi bude otvoreno napred, ne osjećam se prijatno i komotno, uvek mi bude nekako neobično i uvek držim tu ruku. Mislim, nije da imam potrebu, ali jednostavno tako je. To mi se prvo dopalo što je bilo zatvoreno. Potom što ima džepove. Dakle, oduševljenje kada haljina, suknja ima džepove, to mi je nekako plus i to moram da kupim. Onda, mislim, jednostavno nekad ne znam šta ću sa rukama, najjednostavnije mi je da stavim u džep. To je druga stavka. Treća stavka je da ima dužinu i pokriva sve, a napred je kratko, tek toliko da, mislim, može da mi se vidi noga, pošto sam ovdje uglavnom gore zatvorena, onda volim makar noge da mi budu gole i da se lepo vide, tako da u ovoj situaciji sam bila prezadovoljna, također sam obula štikle i bilo je tip top, bukvalno je svečano, komotno, jedina začkoljica sa ovim, što nisam uviđala onda kada sam kupovala, je što je taj deo napred, malo, mislim, kao što sam pomenula, kraći je. Malo mi je nezgodno kada prekrstim noge ili je možda bilo do neudobnosti za stolom. Nisam sad najsigurnija, bila sam blizu one ivice, kraja, kako li se već kaže. Tako da ne znam da li je sad tu do ovoga ili do onoga ili kombinacije. U svakom slučaju to mi je malo bilo smetalo, ali ništa sem toga i ovo je nešto što sam sigurna, bukvalno jedva čekam neku ponovo priliku svečanu da mogu to da obučem. Mislim da od gore nisam imala ništa jer je bilo onako ok vrijeme za to, za gole ruke i noge. Tako da ovo je nešto što apsolutno nisam očekivala, a dobila sam haljinu koju ću verovatno nositi u nekom narednom periodu na tako nekim lijepim događajima. I posljednja stvar za danas je također haljinica. Doduše, ovo je isto zapalo u onaj početak jeseni, kraj leta, pa se našlo tu i svakako sam željela kupim dijem za sljedeće leto, proljeće, jer je haljinica preudobna, preslatka. Hajde, ovo cveće malo je diskutabilno, nekad mi se dopada, nekad ne, ali materijal je tako prijatan pod rukom i sviđa mi se ovo na preklop, zato što nije nešto specijalno dekoltirano, lepo sam tu ušuškana, onda dužina je lepa, mislim da sam ovo isprobavala u momentu kada sam imala žute starke, tako da se uz žute starke sjajno slaže i mislim da je ovo također jedan komad garderobe koji ću vrlo rado nositi na proleće leto, zato što bukvalno kada ne znam šta da obučem u posljednje vrijeme, mnogo mi je lakše da učinim to brzinski i da obučem samo haljinu. Dakle, sad kad dođe zima, to je duks haljina, kada dođe leto, jesen, odnosno sad sam malo pobrkala godišnje doba, ali u svakom slučaju bilo koje godišnje doba, najlakše mi je da navučem haljinu, da li ću imati one grilonke, najlonke ili neću, to je već sada neko drugo pitanje, ali poenta je da mi nešto brzo, kada ne znam šta ću, kažem ovo i žute starke, presrećena sam i jedva čekam da nosim zato što je preudobno. Ponovo, onako, mislim da je dosta bitno kod garderobe, u stvari, ako ne i presudno, neko možda voli, zapravo da, imamo periode u životu, šta mi je sada, hoću brzo da kažem, imamo periode u životu kada nam je bitno da imamo nešto lijepo i da nam, pa nosimo to čak i po cenu da nam nije udobno, a onda dođem u taj neki segment života i neki deo života kada mi je izuzetno bitno da ono što nosim bude udobno na prvom mestu, a tek onda lepo. Mada nekako trudim se da nađem ono što je u skladu, dakle u čemu se osjećam lepo i udobno, a i što je lepo meni na oko. Tako da kada to nađem, to je dva velika plusa koja mi omogućavaju da to i kupim i posle uspešno nosim i to bi bilo to što se tiče ovog videa, zato što se kao stalno trudim da vam skratim priču, ali ne mogu kada imam toliko stvari da vam pokažem, zato sam ipak odlučila da sve ove stvari koje sam kupila u poslednje vrijeme podelim u dva videa, tako da ćete uskoro imati priliku da gledate i drugi video, a danas ovdje završavam i nadam se da vam se dopalo. Neke od ovih stvari kupljene su onda kada je bila nova kolekcija, tada u Belju imate najviše izbora i tada su neke, da kažem, pune cene, regularne. Naravno, te cene su znatno
niže od cena u bilo kojoj radnji gde sam inače ranije kupovala, sva ta masovna proizvodnja nabije cenu kao da je ne znam šta, a u suštini je mnogo pogrešno na više načina. Tako da, par stvari kažem, kupila sam po toj nekoj regularnoj ceni, ali i to je niža cena i dosta od ovih stvari je bilo kada je bila ona akcija, oni to prave jednomesečno, pa traje nekoliko dana, da li za 350 ili za 300 dinara, tako da u svakom slučaju za taj novac teško da sam mogla bilo gde drugo naći nešto što ću vrlo verovatno nositi toliko puta, da ne znam kako ću se kasnije odvojiti od ovih stvari. Omiljeno iz ove ture ne mogu da izdvojim, bukvalno ne znam, evo sad da me pitate, možda mi se čini da će ova haljina da bude najviše nošena, a što se tiče omiljenog, ne znam, možda ova haljina, zato što je bukvalno sve što želim od jedne svečane haljine, ako ja ipak imam malo nešto i opušteno, što mene čini opuštenijom, nisam onako sva nešto zategnuta, utegnuta, da moram sad mnogo da pazim, nego imam i džakove da stavim kada ne znam šta ću sa rukama. Tako da evo, možda bih ovo istakla. To bi bilo to što se tiče ovog videa, lajkujte ukoliko vam se dopao i prijavite se na kanal ako ne želite da propustite naredne videe, a ja ću se potruditi da ovoga puta ne napravim pauzu od preko 2 meseca, nego da vrlo uskoro gledate i drugi deo ove neke, da kažem, jesenje kupovine. Pozdravljam vas do sledećeg videa. Ćao! Thank you.